isto... Si je čitala tu priču? Teodora priča. Ali znaš kako su oni... Ja sam to čitala na Facebooku, izvinite. Kako se vole. I onda su na Facebooku imaju tu stanicu, razumeš, te promovišu ljubavi, da treba se voditi predrasude, da ne smeš da osuđuješ, da pokažeš ljudima da ljubav je vrlo bitna stavka u životu, da se voliš, da kad je iskrena prava ljubav, sve što je, razumeš, ono iz interesa, da to sve prolazne vrednosti i to mora da puca. Tako u tom fazonu slikaju se, imaju svoje tako live-u kad se javljaju. Pa do jajata. Andrijana! Onda jedno vreme, znaš, kao pedofil, kako može, znaš, prozivaju ga, njeni roditelji, on ga da je krenuo s njom da se zabavlja, ja sam rekla prvo idi sa njenim ocem razgovare. Što da la krije i da... Šta je rekao? Okej. Predstavio, ja sam taj i taj. On je predavao kod njih u mesto, to je susedno mesto gde smo mi živjeli. Predavao je u školi, francuski. I oni su znali kad dolazi, razumiješ, on ima pramenove iz cepane farmerice, ima minđušicu uvo, tetoviran je. U školi je predavao. Oni su već bili čudno kada je on počeo da predaje, razumeš, dolazi profesor francuskog i takav, razumeš, vidi se da je free click. Da. To se čulo i kad je to počelo, kad je to na mala stvarno bila, ja kažem, nemoj to da radiš. Nemoj sebi to da dozvoliš, zato što si prosvetni radnik, da ne ispadne, razumeš, posle, dara, idi kući, lepo je razgovore. Da. On je rekao šta je imao da kaže, čovek je rekao, nema problema. Dve godine su dajene. I vidiš kako se slažu? Stvoreni jedno za drugo. Mislim, ne mora da znači da će da se... On je rekao, ja kažem, ona je mlada, može ona da promeni mišljenje. On kaže, pa ja sam spreman na to. Da ne kaže, znaš šta, ja sam sad s tobom bio, ja imam 32 godine, ti si me sad ispalila. Razumeš? Da. Znači, moraš da ide prirodno. Ako može, može. Ako ne može, ona ako nađe bolje, idi. Ako nisam za tebe. Nemoj da je osuđuješ i da je vršiš pritisak na nju. Znači, toliko, mislim, ne toliko, nego to nije normalno koliko slično s time. U bilo kom pogledu. I da tako putu i idu na... Ali to sve znaju da napravi sebi lep ambijent. I ručak u svećice i to, i izlasci, i provod. Milina, da ih gledaš. Meni zato razumeš, dok Teodora malo... Je taka bila harmonija. Ona je drugačija. Ja i on smo, na primjer, isti. A Teodora je malo drugačija. Teodora je malo drugačija. Ali ovdje je totalno u vezi bila da sam htjela da poludim. Ja sam cool devojka, ovaj majmun me tu obeležio. Gluposti. Ja sam baš cool. Šta da radim? Kako je tamo tebra? Si na spavu? Kako šici? Je li topla, a? Je li sušio veš tamo? Je li se sušio? Je, hoću li opati posle 8 dana? Još nisi. Pa opet sam ga pot... Ne. Ne, znaš ko je uzao? Ja sam u šerpi pravio. Sad kaže, vidjeli su Kija i Filip. Ja sam vidjela. Pa ja u šerpi pravio, jesi, ludi. Pa jeba, znam, vidio sam. Ja tek kad sam napravio, Kija mi...